Uz mene je teško. Maja Babović. Uz mene je teško jer sam teška. Tvrdoglava, svojeglava, ishitrena. Volim slobodu, a vapim za pripadanjem. U meni kontrast širi svoje zrake, teško je pripadati mi, a još teže ne pripadati mi. Često plačem, nekad ne znam šta da kažem, nekad ne umem da ćutim. Uz mene je teško jer sam teška. Inat je moj vetar za jedro. Nekad sam mirno more koje se ne završava. Nekad sam potok želja, šaputanja i ćutanja, a nekad sam bajka. Mene je teško voleti. Sve malo hoću, a sve više neću. Migoljim se kroz sentence bez smisla, ulivam se u emocije i isplivavam iz okeana laži. Jer nosim istinu kao zaštitni znak. Nije mene lako voleti. Jer ja nisam ja. Uvek se probudim nova nekad. Uplašena hladnog pogleda i grubog govora. Na mom jastuku zaspi i budi se hiljade novih ja. Neka će te voleti čutljivoga, neka će te javno suditi jer nisi kazao. Pa ja volim da čitam, volim da maštam i zamišljam jedno divno zimsko jutro u drvenoj kolibi kraj jezera na vrhu planine. Uz mene je teško jer sam... Kada osetim da te gubim, kada osetim slobodu govora, kada znam da znaš i da ne kažem. Uz mene je teško jer sam i sebi teška. Ali zavoli me tako. Jer kada zavolim, ne postoji nešto teško, nešto nemoguće i daleko što neću stići dohvatiti i uhvatiti zarad tvog osmeha. Najzad. Shvatit ćeš. Uz mene će postati lako. A lako je lako voleti. Hajde, ti. Zavoli ono teško. Ono što mrziš i voliš istovremeno.